Razrešenje ministra privrede Radeta Baste po hitnom postupku uvršteno je na dnevni red sednice Skupštine Srbije. Prethodno su poslanici danima debatovali o ministru Gašiću. Da li će posle ostavke ministra prosvete i verovatne smene ministra privrede Srbija dobiti neku rekonstruisanu vladu ili će posle izbora dobiti potpuno novu? Šta sve poslanike čeka do kraja godine? Kako smiriti situaciju na Kosovu i Metohiji? O tome i drugim aktuelnim temama razgovaramo sa predsednikom Narodne skupštine Vladimirom Orlićem. Dobar dan, gospodine predsedniče. Dobar dan, gospodine. Dobar dan i vama i gledalcima. Ako se slažete, prethodno smo imali ovu vest iz Moskve, pa da iskoristimo prisustvo praktično drugog čovjeka države, da nam kažete vaše mišljenje. Kako ocenjujete ono što se trenutno dešava oko Moskve? I koliko uopšte znate, ali se to sve nešto dešava od sinoć, juče. Sinoć ili jutros? Da, pa od jutros, čini mi se, to je negde svuda u vestima. I normalno je da ljudi to prate, pošto kad se nešto dešava na tom nivou, odnosno kada se tiče ovih najvećih država sveta, to se prirodno posle osjeća svuda. I to je negde, ako se svi zajedno podsjetimo, perioda od početka prošle godine, nešto o čemu smo govorili od prvog trenutka kada je krenuo ovaj težak sukob u Ukrajini. Odmah je bilo jasno od prvog trenutka da je to nešto što će morati da se osjeti na sve strane. Dakle, da ljudi nemaju nikakvih iluzija. Nisu stvari koje se tiču tako velikih država neki problemi lokalnog karaktera od kojih bilo ko može da se spase i izvuče. Znači, odmah nakon mesec dana bilo je potpuno jasno, veliki će to problem da bude za sve i bilo kakve dodatne eskalacije naravno podrazumevaju da će to da ima efekat i na ostatak Evrope. Mi smo tu gde smo, neminovno osjetit će se i u našoj zemlji sve što se tiče Evrope. I videli ste to i na primjeru energetske krize, videli ste to i na primjeru krize nabavke različitih namirnica, inflacije koja je poplavila celu Evropu, tako da logično je da se ljudi pitaju šta se dešava dalje, kako se to tiče nas, a mi smo negde naučili, morat ćemo da nalazimo rešenja u hodu. Dakle, svi su to radili i cele prošle godine to rade i ove. Možemo da kažemo da su svi imali negde i sreće što je zima bila blaga, što nije bilo onako kakva može da bude. Pa smo se mnogo, mnogo muka koje su bile potpuno realne da se dogode, negde svi spasili, ali to je bilo prošle godine. I vidjet ćemo šta sve čeka i Evropu, a i svet ove godine. Ali moramo da budemo u svakom trenutku razboriti, pametni i da stalno tražimo rešenja kako da mi svoj mali brod sačuvamo i kako da se to u najmanjoj meri u kojoj mora, a nešto prosto mora da se osjeti, da se ipak i na nas odrazi. I to će da se tiče i borbe protiv inflacije koju, rekao bih, sa uspehom jedna mala Srbija vodi ako uporedite sa mnogim državama u Evropi koje su i veće od nas i bogatije i naravno članice Evropske unije, članice NATO alijanse, pa bi trebalo da imaju milion i jedan mehanizam pri ruci da se bolje zaštite nego Srbija, ali opet smo negde uspevali da budemo ne loši od njih, da to tako kažem, ali i za sve drugo. I kao što vidite, mnogo toga radimo i mnogo toga ćemo tek da radimo, ali da su bajkovita vremena, nisu. I to je negde svima jasno. A upravo Putin govori, ajde da to prokomentarišemo, i ovu situaciju u Rusiji uporedio je sa 1917. godinom, gde on nije Lenin, pre bi bio car, a ovaj Prigožin revolucionar, ali u kontekstu da je doveo do raspada zemlje, ugrozio zemlju, doveo do građanskog rata i tako dalje. Da li mi ovo gledamo uslovno rečeno nešto što nismo verovali da je moguće da se vojska Rusije podeli, jer očigledno ovaj gospodin sa tim svojom jedinicom ne može sa 25.000 ljudi da napravi ovakav nered ako ne bi imao nekakvu drugu podršku. Dobro, šta će svega toga da bude, to ćemo svi mi tek da vidimo. Da ne kažem danas, ali ovih dana... Evo, Putin kaže, vlast neće dozvoliti raskol u Rusiji. Vidite. Jasno, pazite, za svaku državu sveta, nije to sad ekskluzivno za Rusiju tako, za svaku državu sveta, šta je najveća moguća katastrofa? To je neki unutrašnji sukob koji dovede do međusobnog obračuna ili unutrašnjeg rata. To smo i na primjeru Ukrajine mogli da vidimo. Dakle, koliko je to strašno i šta to može da prouzrokuje dalje? Koliko može da ne samo uništi državu, nego da unazadi bilo kakvu mogućnost da ona napreduje, da mora godinama, decenijama da nadoknađuje ogromnu štetu, od nekih stvari ne možete da se oporavite nikada. I znate, kad govorimo, moramo uvek da budemo pametni, pre svega
prema sebi i sami za sebe. I da razumemo da je za nas najvažnije da u našoj zemlji, sad o Srbiji govorim, mi imamo jedinstvo, da mi imamo slogu i da ne dozvolimo da se dogodi ono što bi bilo najlepši mogući scenario onima koji Srbiji dobro ne žele. A to je da dozvolimo da nam neko ovde poseje neko seme razdora i da dovede do unutrašnjih sukoba. Ne mora to da bude na nivou nekog rata, ali sukob u jednoj državi, u jednom društvu. To je ono što je nepopravljiva šteta nekada. I dakle, mi moramo uvek to da razumemo i da se od tih stvari čuvamo. Kad vam neko govori, e, priželjkujemo, ne znam, nekakav majdan u Srbiji. Kad vam kažu, mi sad hoćemo neke nasilne prevrate, obojena čuda i bilo šta, taj vam ne želi dobro. Možda on ima neku svoju fantastičnu ideju u pozadini, ali ako smatra da je to put za bilo šta, taj vam ne želi dobro. Ili nije u stanju da misli, ili još gore, u stanju je da misli, zna šta to znači, ali opet to namerno govori i namerno na tim stvarima radi. Tako da, mi moramo da budemo zreli, mi moramo da budemo mudri i da se čuvamo od bilo kakve štete koju bismo mogli da dozvolimo da nam neko napravi ili još gore da napravimo sami sebi time što bismo nasedali i takve udice gutali. Nego moramo da u tom nekom jedinstvu tražimo način da budemo najuspešniji mogući za sve nas i da čuvamo stabilnost, jer to neko će da kaže, lepa je reč da se izgovori negde na televiziji ili da se pomene kada je reč o predizbornoj kampanji. Ne, to je suštinska reč. To je reč od ogromne važnosti. I nije predsednik Srbije Aleksandar Vučić govorio o miru i stabilnosti bez razloga. Kad vidite šta se dešava u drugim državama, čak i tamo onim velikim za koje biste rekli da je to nemoguće da se dogodi ikada, shvatite da mir i stabilnost nije apsolutno ništa što se podrazumeva. To je nešto na čemu morate da radite svakog dana i morate pažljivo da ga čuvate, da ne dozvolite da vam ga ugroze. Jer to može da se izgubi lako. Ako se to dogodi, onda mučite da biste to uspeli da povratite na odgovarajući način i pitanje da li možete da povratite ikada onako kako biste želeli. Ono što se dešava na Kosovu objektivno ugrožava mir i stabilnost Zapadnog Balkana. Da li ovo što se dešava u Rusiji će odvratiti pažnju od Kosova i da li je to dobro ili loše za nas? Pa ne znam kome, nama ne može sigurno da odvrati pažnju, jer mi to gledamo svakoga dana i naravno mi o tome brinemo jer se nas neposredno tiče. Naši su ljudi u pitanju. Dakle, to što Albin Kurti radi srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, ne samo da ima našu punu pažnju, nego će uvek morati da ima. I na kraju krajeva, i to smo negde kroz sve ovo što smo proživjeli prethodnih godina razumeli, i to je jedna od važnijih poruka koje nekad ljudi neće da shvate do kraja ili čuju pa zaborave posle nekog vremena, a važno je da je zapamte. I o tome je govorio predsednik Srbije. Kada je reč o Kosovu i Metohiji, mi moramo da razumemo. Mi tu u najznačajnijoj meri jesmo sami. Jer samo mi doživljavamo tu stvar na ovaj način kako je vidimo i koliko nas boli. Neće niko drugi umesto nas ili uz nas da kaže učestvujemo u vašoj patnji, u vašem bolu i smatramo da ste sve u pravu i sve ćemo da učimo za vas. Ne, svi drugi će da gledaju pre svega svoj interes. I ljudi s tim moraju da budu načisto. Dakle, države tako funkcionišu. Svako gleda sebe, svako gleda svoj interes. Neko će da vam bude veliki prijatelj, neko će da pokaže neko razumevanje. Ovi treći možda neće ni jedno ni drugo. Ali će svako od njih pre svega da se zapita, dobro, šta je tu interes moj? I onda moramo da razumemo da smo mi ti koji moraju da nađu način da se izbore. Kako znamo i umemo. Ne možemo da očekujemo pravdu, jer to ne postoji. Dakle, pravde na ovom svetu nema. Vi kada pogledate ne samo šta drugi rade, svuda u svetu, nego i kad pogledate konkretno na pitanju Kosova i Metohije, vama je jasno da je tu pre svega argument sila. Znači, što kaže ona naša stara narodna, Bog silu ne voli, sila Boga ne moli. Smatraju, ako su jači, ono što oni hoće i što je baš neposredno njihov interes, to je ono čega se oni drže. I može da piše i u povelju Ujedinjenih nacija šta god hoćete. Može čak da piše i u sporazumima koje su sami potpisali šta god hoćete. Oni će preko svega lako da pređu i da kažu ne, ne, ako mi kažemo da je ovako, onda je tako. I vi možete da se pozivate na međunarodno pravo što mi radimo sve vreme jer mi u tome argument imamo, ali da budete svesni da su spremni preko svega da pređu olako i čak da dozvole, dakle, ne samo nešto što je neobjašnjivo, što nikada ne bi dozvolili u sopstvenim zemljama da im se dogodi, a dozvoljavaju Albinu Kurtiju. Nego nešto što je, ja mislim, potpuno nezamislivo, da ikakvog smisla ima, da ikakvo logično obrazloženje ima. Da pokušate sada dobijete od bilo koga, a da nije Kurti u pitanju obrazloženje, izvinite, zašto to dozvoljavate? Vi nemate praktično šta da čujete.
I nemate praktično što da čujete, osim sleganje ramenima i eto, to je tako. To su legitimne vlaste, one imaju pravo to da radi. Ma znaju svi da tu ništa legitimno nema. Da ih pitate, a šta je tu legitimno primjera radi da vi negde uspostavljate vlast na silu, na brutalnu silu. Videli ste šta je Kurti radio u severnim opštinama na Kosovu i Metohiji. Nikoga tamo neće. Niko nije glasao za te njegove lažne gradonačelnike. Niko ne želi da vidi očima njegove specijalce koji i nemaju pravo da budu tamo ni po jednom sporazumu koje su oni potpisali, koje su oni sklopili. Ali oni opet prošetaše se. I opet to rade. I sad da se pitate u čemu je smisao. Nema smisla sem gore puki sil. Nema ničega i zbog toga srpski narod na Kosovu i Metohiji ima na svojoj strani svoju Srbiju, svoju državu, ima na svojoj strani svog predsjednika. A što se tiče svih ostalih, znate, i vidjeli smo, nažalost, koliko ima smisla da bilo kome bilo šta verujemo. Ali to je tako kako je. Mi ne treba da imamo iluzija da je to danas tako, sutra neće biti. To su uslovi u kojima moramo da se borimo. I to nije tako od ove godine. To je tako, znate već koliko i decenija i godina se taj problem generiše na taj način i zbog čega se nalazimo u ovoj situaciji u kojoj smo danas. Ali ljudi moraju da sa tim da budu načisto. Dakle, ne postoji univerzalna pravda, ne postoji univerzalno pravo, postoje samo načini koje izborite sami. Gospodine predsjedniče, izvini, posle ovoga krizni menadžment četvrtak, Borelj je rekao, ajde, prihvatite i sprovedite ovaj evropski plan za deeskalaciju, on ima otprilike tri tačke. Odlazak ovih gradonačelnika iz grada, povlačenje specijalaca iz grada ili sa severa, to baš nije najjasnije, mislim da je iz grada i sklanjanje sa ulica i demonstranata civila sa ulica i izbori u te četiri opštine. E sad, ovo posljednje bi bila uslovno rečeno naša obaveza, ove prve dve tačke, Kurtijeva obaveza. Ako se desi to, jer već počinju da prete sankcijama, ako sam dobro razumio, u ponedjeljak se sastaju ministri spoljnih poslova Evropske unije i razgovarat će o Kosovu i usvojit će neke sankcije za one koji ne poštuju. Ali pošto je ovo na dugačkom štapu izbori, ako se desi ove dve stvari, da se povuku specijalci i ovi gradonačelnici izađu, jel očekujete u skorom periodu izbore ili ne? Pre svega moram da vam kažem da ako pričamo o tome šta se očekuje od Aljbina Kurtija, ne očekuje niko realan, ništa dobro i ništa pametno. Znači, i ove stvari o kojima priča Borelj i one o kojima priča Lajčak, i čuli ste i neki drugi. Nešto od toga, naravno, da ima smisla. Daleko od kompletnog i još uvek, čak i ovo što ste rekli. Jer ja tu sad već vidim da nedostaju i oslobađanja onih Srba koji su bez ikakvog razloga zatamničeni. Znači, to moraju da urade. Moraju te ljude da puste. Nema nikakvog obrazloženja da se to ne desi. Kao što nema ni obrazloženja za to da su uopšte privedeni negde da po 20 i nešto dana ljudi bukvalno bez ikakve krivice, da nisu u stanju čak ni da ih optuže za bilo šta. Sami kažu ne razumeju zašto su tamo, ali eto tamo su. Kaže Bore, ne može policija da hapsi, nego tužilaštvo hapsi kad ima razloga da se hapsi. Da, kad negde ima nekog sistema. A ne možete tamo gde nikakve države nema, jer takozvano Kosovo nije nikakva država. To je neki monstrum koji su sklepali, kog su sklepali, tako da sami se foliraju i pretvaraju da ga tretiraju kao državu, a znaju da to nije ništa. Znači, to bukvalno ništa nije. Jer bi mogli da pronađu obrazloženje za takvo postupanje, za ono što Kurti radi, na primjer, negde u svojim državama, u bilo koje, evropskoj ili svetskoj. Pa ne bi, naravno. I kad ih pitate šta to radite, obrazloženja nema. Znači, to nije ništa. I zbog toga, tamo možete da gledate čuda Božje koje ne možete da zamislite na bilo kom drugom mestu. Ali za to obrazloženje nema. I ti ljudi, naravno, bi morali da se puste, kao što, naravno, mi sve vreme pričamo o nečemu što oni duguju već duže od 10 godina. A to je Zajednica srpskih opština. Dakle, nisu predstavnici Srba u ovim privremenim institucijama izašli iz njih zato što im je bilo dosadno jedno popodne pa nisu znali šta drugo da rade. Nego zato što ne žele više da trpe torturu, sad ti mora da se prestane, ne žele više da trpe flagrantno kršenje svih mogućih sporazuma, ne žele više da slušaju kako ih lažu i da im na sve to što su ih lagali, da će biti Zajednica srpskih opština, samo da vidimo kad, pa nije nikada došli do toga da im Aljbin Kurti sada cinično i bezobrazno govori svakoga dana, neće biti, neću nikada to da uradim. Dakle, to su stvari kojima bi morali da se pozabave ako žele da stvari dovedu u neki kontekst da bilo šta ponovo ima smisla. Jer sa ovim ovakvim ponašanjem ništa nema smisla.
Šta vi očekujete? Kakav dalji dijalog vi očekujete ako imate za stolom nekoga ko se ponaša kabadahijski, ko poručuje da njega ništa ne zanima, ne obavezuje, on bi najviše volao tog dijaloga nema, jer to je za njega gubljenje vremena, nego da pređe na ono što njega suštinski zanima. A to je da proba da etnički očisti Kosovo i Metohiju od Srba u potpunosti. Gospodine predsjedniče, da li je to ono, upravo sad to što ste rekli, da li to praktično dočarava ono što je predsjednik Vučić rekao, da su stvari otišle predaleko i ne daj Bože, ako dođe do nekog sukoba na Kosovo i Metohiji, ko će biti odgovoran? Pa znaju svi sve, dakle, svi znaju ko je odgovoran, ne ko će biti, nego ko već sad jeste. I vi čujete da mnoge i u Evropi i u Sjedinjenim Američkim Državama izuzetno nervira ovakvo ponašanje Kurtija, pa čak otvoreno kažu da je on odgovoran, da je on krivac za ovu tešku situaciju koju imamo sada. Jer u sve što mu tolerišu, a bukvalno mu sve tolerišu, izgleda da bi on uvek još nešto preko. Pa ih je onda iznervirao sa ovom pričom o lažnim gradonačelnicima, za koju su mu svi otvoreno rekli. I ti njegovi prijatelji, njegovi patroni. Ako smo ti priznali već izbore, ali nemoj da ih šalješ u te zgrade. Oni su mu rekli, nemoj to da radiš, mi sa tim nismo saglasni, smatramo da je to katastrofalna greška. I on opet uradi. Znači, i njima se smeju lice. Pa sad, ako će oni da dozvoljavaju da i njih ponižava, neko bi ovde rekao, e, to je sad njihov problem, nek vide kako će da ga reše. Lepo je nasmejati se to, nekad vam bude duši lakše kada možete na taj način da reagujete, ali to će opet da bude i naš problem. Jer taj zlikovac neobičniji, sve to radi preko leđa našeg naroda. Ovi koji ga tapšu po ramenu, koji ga tetošu, oni će malo da se namršte, kažete neke sankcije će da uvedu, nisam baš siguran, nismo još do sad videli ništa, šta su mu otkazali, jedan, dva sastanka negde, i sad misle da je to velika i važna poruka. Pa toliko koliko ga je potreslo, toliko je njemu to suštinski važno. Ali šta će oni da rade dalje? Naravno da će da definišu oni. Ne možemo mi da odlučimo šta će da radi, ne znam, jedna Nemačka i na koji način će da se ponaša i šta će dalje da preduzima prema ovom svom Kurtiju, ako će išta. To ne možemo da odlučujemo mi, zato sam vam rekao, ne treba ljudi da imaju iluzije da mi možemo tu stvari da dirigujemo ovim velikima i moćnima. Ali moramo da budemo dovoljno hladne glave, da ne dozvolimo da nas vatra ponese i da nekada reagujemo onako kako bi svakom čoveku, svako ljudsko biće pre svega, bilo najprirodnije. Da da sebi oduška i da kaže ono što mu padne na pamet i što mu je na vrh jezika kad gleda takvo ponašanje, najodvratnije moguće, za koje ne možete reći da izaberete da budu dovoljno prikladne, da i odraze ono što osjećate, a da budu opet dovoljno pristojne. Ne možete takve reči da nađete. Dakle, svi znamo kako se mi osjećamo, ali treba u svemu tome, iako je nekada nemoguće, da budemo hladne glave. I to je jedna od važnih poruka i naše države, predsjednika Srbije na prvom mestu, a šta mi radimo u svakom trenutku, mi, nažalost, znamo da postoje neke stvari koje prosto da dozvolimo ne možemo. I to je tako. I to znaju i ovi drugi. Nemojte misliti da ne znaju. I kada čuju poruku Vojske Srbije da je spremna u svakom trenutku da u potpunosti realizuje naređenja koja je dobio od svog vrhovnog komandanta, znaju svi šta to znači. Ovo što je general Mojsilović rekao. Tako je, tako je. Znaju svi šta to znači. I na tim velikima koji imaju nekog uticaja je da o svemu dobro razmisle i da sami zaključe u kom smeru žele ili ne žele da dozvole da sve ovo ide. Ali svima je potpuno jasno, i ovima koji Kurtija podržavaju, svima je potpuno jasno da je taj čovek krivac za užasnu situaciju u kojoj se nalazimo i da je otišao predaleko, mnogo, mnogo preko bilo čega što bi moglo da se toleriše na bilo koji način i da taj zlikovac očigledno pokušava sve da uvuče u rat. Nema tu drugog izraza. Kad se neko namesti da bude kriv, a on se namestio i namešta se, onda je mudrost, ako vas dobro razumem, pa pomoći mu da bude kriv, jel tako? Nećemo mi da podržavamo ovo što on radi sigurno. Ne, u tom smislu, nego ne raditi ništa što će da deli krivicu. Ali sad ispade da onaj sukob sa Kvorovim vojnicima, gde su 30 njih ranjeni od trojica vatrenim oružjem, plus ova tri policajca koji su uhapšeni, na neki način njegovu krivicu umanjuju. Tako neko komentariš. Ne, vi vidite šta Kurti radi sve vreme. Dakle, to je sad Kurtijeva priča. Nisam ja tu ništa, nego su se Srbi sukobili sa Kvorom. Prvo nisu. Srbi su, ako se sećate svi tih snimaka, a sve je to objavljeno. Vi u današnje vreme možete vrlo lako da dođete do video zapisa svega. I ne mora niko da vam prepričava šta je bilo. Sedete lepo i svojim očima gledate. Dakle,
Srbi sede na ulici ispred onih opština koje su uzurpirali ovi Kurtijevi zlikovci. Sede. Nisu ni na koga krenuli. Nisu čak ni ruku podigli na bilo koga. Sede. E, onda šta se dogodilo? Kurti sa svojom policijom pokušava da isprovocira bilo kakav incident. Onog momenta kada kreće u to, pojavljuje se KFOR i bez ikakvog razloga su neke ljude koji su mirno sedeli uvukli bukvalno u svoje redove. I danas kad ih pitate zbog čega, nemaju obrazloženje. Kad ih pitate šta je krivica tih ljudi, kažu ne znam. Ali oni su to tad uradili, što je naravno dovelo do reakcije i kontakta, što je šteta. Jer nemaju Srbi na Kosovu i Metohiji, nažalost, osim tog KFOR-a. Nikoga ko bi mogao na bilo koji način da ih zaštiti. Kurti neće sigurno. Ovi njegovi zlikovci, oni bi sve suprotno od toga. Oni gledaju kako da Srbi uopšte ne bude. I zna to i KFOR. I sigurno je i njima žao što je uopšte došlo do toga. Ali sada je Kurtiju kompletna priča to. E, ne znam, Srbi krenuli na KFOR, nisu. Nekoliko dana nakon toga vi ste videli te vojnike KFOR-a sa predstavnicima Srba na sportskim igrama. Kao što ste ih videli i nedeljama i mesecima i godinama pre toga. Da se odlično razumeju, znaju. Dakle, koja je i uloga KFOR-a i zbog čega je tu i da je značajan i za to da se zaštiti srpski narod na Kosovu i Metohiji. Ali će sad Kurti da vam priča sve drugo, da se ne bi pričalo o onome što on radi, da se ne bi pričalo o Srbima koje prebije i ubija, a bukvalno to radi kad koristite bojevu municiju, a koristili su i u tim događajima ne KFOR, nego ovi Kurtijevi specijalci, pucali na ljude koji sede i ne rade ništa. I koji ne ugrožavaju nikoga. A jasno je da su oni njemu rekli, nemoj da šalješ te gradonačelnike u te zgrade, zato što oni tamo neće moći da dođu. Direktna provokacija sa željom da se izazove sukob. Ako dođu sa specijalcima, onda će da bude... I sve radi namerno i kao što vidite, sve radi namerno sa željom da se izazove sukob. Da bukvalno u rat gurne sve. A to nije više onda samo katastrofa za Srbe. Ili Srbi i Albanca. To je onda veliki, veliki problem i katastrofa za sve žive. Tako da, na osnovu ponašanja svih onih koji to gledaju sa strane, vi možete negdje i da shvatite ko to toleriše, ko je spreman da pređe preko svega, ko možda čak i smatra da bi to bilo odlično, da on to uradi na taj način. Ali i nama pomaže da razumemo šta od koga da očekujemo i zbog čega jeste istina. Mi u ovome jesmo sami i morat ćemo da se sami snađemo. E pa dobro, ali sad rekao Borelj, ne može policija da hapsi. Zato što policija hapsi samo kada uhvati nekoga u izvršenju krivičnog dela. Ako hapsi, onda to radi po nalogu tužilaštva. Dva, ne može da se biju ljudi u pritvoru, odnosno da se muče i... Pa znaju to svi, ali... I rekao je to, i postoji i tri, ali vratite nam specijalce... Iz čega zaključujem da će biti nekih sankcija u ponedljak? Znaju svi to sve, ali ako tražite neku logiku da osvratim na sam početak razgovora, argument sile. Argument sile, tu prestaje svaka logika. I neretko vi možete da vidite u ovo vreme ovako kakvo je, da je logika negdje izgubila na ceni. Da mnogo toga što bi svakom zdravorazumnom bilo prirodno, za nekog drugog ne važi, ne osjeća nikakvu obavezu prema tome. I nije to ekskluzivno pitanje, samo ne znam, za neku birokratiju u Briselu ili za nekoga ko treba sad na konferenciji za štampu da se snađe pa da objasni neobjašnjivo zbog nečega što je uradio Kurti. Vi to imate na sve strane. Sud po svetu. To imate i ovdje kod nas. Vam neko priča, na primjer, ne znam, napravio sam skup protiv nasilja na kom pozivam na to da se neko obesi. Ili da mu upadnu sa puškama i da ga ubiju. I onda vi kažete, čekaj, stani, tu logika svaka prestaje. Je li to nešto protiv nasilja, a ti pozivaš na najgore moguće nasilje? Vidite da ih baš briga. Ne osjećaju ništa. Ne vide problem u tome. Pitaćemo vas i o tome, gospodine predsjedniče. Ajmo da malo pređemo na ono što je sad aktuelno. To je problem svuda. Predsjedniče, ono što je aktuelno pred Skupštinom. Prvo da vas pitamo o ostavci ovog ministra Baste. Kada će poslanici... Nije čovjek da ostavka. Pa ne, ostavci o razrešenju, izvini. Kada će poslanici glasati o razrešenju ministra? To je Skupština ubacila na dnevni red ove sednice koje je u toku, koje inače traje dosta dugo, čini mi se tamo, 18. maja. Ako se sećam precizno datuma da je počela i da se tiče raznih stvari, uglavnom rekli bi ljudi koji gledaju Skupštinu svake nedelje, a ovi pričaju jedno te isto već duže od mjesec dana. I tu pre svega mislim naravno na ove što su tu sednicu navodno tražili, pa se sad i ne pojavljuju na njoj, odnosno dođu onda otprilike kada smatraju da im nije teško da nas udostoje svog prisustva. Mislim na ove iz bivšeg režima. I tačno vi slušate nedeljama kako vrte jednu istu priču ili iste priče u krug i to je, ja verujem, i njima samima postalo potpuno besmisleno i dosadno.
ali nemaju način da iz svega ovoga izađu. Znači, vi vidite da pojma nemaju šta rade i kako da izađu svega. Kap koja je prelila čašu, da tako kažemo. Pitate za Bastu. Pa, znači, tu ste vidjeli u obrazloženju političkih stranaka koje su ga za ministra predložile. Smatraju da je potpunosti napustio onu politiku koju bi trebalo da sprovodi u toj vladi i da mu tu prosto više nije mesto. Tako da njihovo pravo, pošto je čovek predložen kao njihov kandidat, oni su tražili da više ne obavlja taj posao, vlada se izjasnila i poslala je Narodnoj skupštini, to je bilo ovog četvrtka. Dakle, predlog da bude uvršten u dnevni red ove sednice i taj predlog, dakle, da se glasa, da se skupština izjasni u njegovom razrešenju i mi smo to, kako to predviđa poslovnik tamo po onim pravilima našim, uvrstili u dnevni red sednice, tako da to će da bude naredna tačka rasprave na ovoj sednici. U suštini, zato što su koalicioni partneri koji su ga predložili, tražili njegovu smenu, on će verovatno biti smenjen. Ali ja vas da pitam nešto. Zvaničan stav onoga Saveta za nacionalnu bezbednost posle ruske agresije na Ukrajinu od februara prošle godine bio je: Srbija za sada neće uvoditi sankcije Rusiji. On je rekao treba uvesti sankcije Rusiji. Zbog onog za sada. Za sada. Znači, on je rekao, ja mislim da je to za sada prošlo. Kad se logički gleda to, nije on prekršio državnu politiku. Ali mislite da je zbog toga došao ovaj predlog? A ne, to je njegov lični bezobrazluk. Ja sam video njegovu izjavu. To je bilo negde u četvrtak. Kaže, razgovarao sam ja sa predsednicom vlade, pa mi je ona rekla da je, ne znam, to zbog Rusije, da su to Rusi nešto tražili. To je slagao. To je naravno slagao. Ne, nisam mislio na to. Nisam ni video tu izjavu. Nego ranije, prvi put kad je rekao Srbija treba da uvede sankcije. Što se toga tiče. To nije bilo protiv tog stava. Ne, što se toga tiče. Jer u tom stavu piše za sada. Slušajte me samo pažljivo što ću da vam kažem sada. Što se toga tiče. Mi, zaključke, Saveta za nacionalnu bezbednost, između ostalog, govorili ste i onome kakav je naš odnos prema sankcijama, gde smo rekli da u tome nećemo da učestvujemo, ali je potpuno pošteno rekao predsednik Srbije. Mi ćemo toga da se držimo dok mi to možemo da nosimo da izdržimo. I onda je baš te rekao, mislim da ne možemo. I slušajte, mi to nismo menjali od onda do danas. I nismo menjali politiku koju vodimo, dakle, nismo učestvovali u tim sankcijama u februaru prošle godine i još uvek se mi toga držimo i kao što vidite, možemo da izdržimo. E onda sad svi koji su našli da o tim stvarima pričaju na dugačko i na široko, da teoretišu, ali posle izbora koji su održani prošle godine, tako da su sada navodno najveći zagovornici učešća u tim sankcijama, zato što kažu da je to jedina ispravna politika. I se sećate šta su radili u to vreme, u februaru prošle godine, u vreme donošenja zaključaka Saveta za nacionalnu bezbednost ili u danima, nedeljama do izbora, do 3. aprila. Oni su vam svi bili protiv toga. I ne samo da su bili protiv toga, nego su onako perfidno, bezobrazno, lažno optuživali predsednika Srbije Aleksandra Vučića da mu je to stav samo do 3. aprila. I da će već narednog dana to da promeni. Znači, slušali ste te priče i na sve to Aleksandar Vučić je rekao polako, doći će 4. april pa ćemo da vidimo da li ste lagali ponovo, iako svi znaju da ste lažovi najobičniji i da ništa drugo i niste radili svih ovih godina u politici, nego ljude lagali i pokušavali da im nešto podvalite da biste uzimali pare na vlasti. Sve to znamo. A evo sačekat ćemo i da prođe taj april pa ćemo da vidimo da li ste i ovaj put lagali. I šta se pokazalo? Da jesu. Ali to je neverovatno. Znači, svi oni koji su tada lažno optuživali predsednika sobstvene države, uradili su to zašto su lažno optuživali njega. Svi okrenuli ćurak naopako i počeli da govore obrnuto od onoga što su govorili u kampanji. I sad će oni da vam traže ne znam kakva obrazloženja. Te Srbija je ovakva, te Srbija onakva, a sve vreme im Aleksandar Vučić ponavlja isto. Ne. I dalje vodimo onu politiku koju smo utvrdili, ništa promenili nismo i dalje važi. Držat ćemo se na ovaj način dok to možemo da izdržimo. I kao što vidite, uspevamo. Malo pre sam vam pomenuo neke stvari i odnosu u Evropi. Ne samo da jedna mala Srbija uspela da se uspešnije, nego značajan broj i većih i bogatijih država i država članica Evropske unije bori protiv inflacije. Nego vidite i po ovom pitanju, jedna mala Srbija, ne znam da li ima iko više osim nas, uspeva na taj način da vodi samo svoju i samostalnu politiku uprkos ogromnim pritiscima koja je zbog toga trpi, mi to uspevamo da držimo i nosimo. A jel nije, samo jedno, na drugu temu. Evo, samo ovo. A da li je moguće da se Kurtiju gleda kroz prste
upravo zbog ovog što ste rekli. Da kažem otvoreno, njemu gledaju kroz prste zato što hoće da mu gledaju. Njima uopšte ne treba nikakav izgovor. Ma nikakav izgovor njima ne treba. Mislim, znamo svi da on umišlja da je Zelenski, da će on sada da pokuša na neki način da igra na dodatne simpatije, ali to su sve, da kažem, trici i kučine, to su sve sitni detalji u onome što je osnovni problem. Osnovni problem je da će oni njemu da tolerišu sve zato što tako hoće. Znači, to i da smo uveli sankcije, isto bi se ponašali. Ma, apsolutno isto što se njega tiče, što se tiče njihovog čeda koje je za njih njihovo lažno nezavisno Kosovo. To je njihovo čedo i oni ako hoće da tolerišu sve, oni će to da rade. I rekao sam vam, ne tražite uopšte logiku u bilo čemu, toga nema. Ne tražite dovoljan razlog za bilo šta, izmislit će ga. Ne tražite rezon, jedini rezon je puka sila. Mi rekli, mi ćemo tako. I kraj priče. I to je to. Predsjedniče, kad kažete mi rekli opozicija i dalje traži ostavku ministra Gašića, kako ocenjujete tu raspravu i kako ocenjujete taj narativ koji, rekao bih, dolazi sve više do izražaja, neki narativ na koji smo zaboravili, je tako, Zorane? Mnogo više traži nego ostavku Gašića. A to mi rekli za bivši režim ovdašnji ili ovi što sami sebe vole da zovu opozicijom nekakvom, a sve sam bivši režim kad pogledate, to za njih ne važi, pošto oni sami pojma nemaju šta su rekli. Šta su rekli juče, šta su rekli juče prepodne, juče popodne, šta su rekli jutros. To ničemu služi, njih ne bilo što obavezuje. Kao što vidite, oni sami pojma nemaju šta rade uopšte. Zna se šta hoće. Hoće sada da, ne znam, završe ovaj njihov interni izbor za misi mistera. Da se vidi ko će da bude novi veliki lider, samo ne znam čega. Veliki lider u toj nekoj maloj bari koja vremenom samo sve više presušuje, pa će sad tamo da se laktaju međusobno, obračunavaju, ja sam zvanični organizator protesta, ne, ja sam potpisao, a ja ću da budem opasniji u skupštini, a onda kad treba da se nešto vodi, niti imaju koga da vode, niti ljudi mogu uopšte da ih gledaju, niti znaju kuda bi vodili bilo koga, niti ako ćemo da pričamo otvoreno, oni znaju taj posao da rade, niti znaju da vode uopšte. Bilo šta ima, bilo koje. Ali da sporimo da ima naroda na ulici. Ma ima ljudi, nije to pitanje, ali ako pričamo o tome šta je političko vođstvo, vi kad imate negde preko 90% onih koji neće da vide očima ni Aleksića, ni Tepić, ni Milivojevića, ni Lazovića, ni Ćutu Jovanovića, nikoga od tih navodno velikih lidera, ne mogu ljudi očima da vide, neće da im kažu zdravo kad prođu pored njih. I ovi to znaju i zato ne smiju ni da se popnu tamo na binu, da se prihvate mikrofona ni na 5 sekundi. A šta je tu poenta? Protiv su SNS-a i SPS-a, protiv su opozicionih lidera. Ima neki koji su nezadovoljni iz svojih razloga, nije to sporno. Ima mnogo ljudi koji hoće da izađu da prošetaju. A to je bukvalno to. Evo, ne znam, u petak ili subotu ja idem, bit će mojih poznanika, ja ću da prošetam. Evo i večeras je najavljen. I čemu to služi? Hoćete da kažete, tamo ima i glasača SNS-a i SPS-a. Nisam pravio anketu tamo za koga glasa. Pa ne očekujem. Ja kažem protiv ovih opozicionih lidera, a i protiv vlasti. Vi mene ozbiljno pitate da li neko ko neće da, na primjer, glasa za Srpsku naprednu stranku. Nije naš glasač, prosto nije. Da ne može očima da gleda sve ove koje sam nabrojao malo pre. Pa to se podrazumeva. Da, dozvoljavam. Ti koji bi trebalo po nekom svom usmerenju, osjećanju, da budu opoziciono nastrojeni. Oni njih ne mogu očima da gledaju. Pogledajte im samo kakvi su im rezultati. Pa šta oni očekuju? Da dođe nepoznata sila koja nije ni vlast, ni opozicija, nego nešto iz kosmosa. Baš to o čemu govorite sada. Baš to o čemu govorite sada. Oni se tome tako nečemu nadaju. E sad će ne znam šta da se desi, pa će neko da natera Aleksandra Vučića da napravi, kako oni kažu, prelaznu vladu u kojoj ćemo mi, oni tu misle na sebe, ovi Aleksić, Tepić, tako dalje, da sad postanemo neki ministri i da dobijemo vlast. Pa neće. Znači, ako pitate čemu to vodi, ne vodi ničemu. Mi smo ovo sve gledali pre 4 godine, to je bilo 2018-2019. Izađu, šetaju, pa onda opet za 7 dana. Izađu, šetaju, niko im ne smeta, niko ih ne pogleda popreko. Nismo mi tako velike demokratije kao što su Nemačka i Francuska, gde se za te stvari angažuju policijske snage, pa onda radi pendrek i tako dalje. Mi smo loša demokratija. Mi se još demokratiji učimo, tako da kod nas može svako šta god hoće, nikoga ne pipne. I nama je odlično što je tako. Ali ako pitate šta je poenta, nema je. Dakle, hoće li dobiti nešto ovim? Neće. Hoće na ovaj način da dobiju smenu ministra Gašića? Neće. I to im je rečeno otvoreno mnogo puta. Znači, nije premijerka rekla. Šta je poenta? Ništa. I šta ćete postići? Ništa. I ako neko
da sam rekao preko 90% ljudi tamo i ne očekuje od njih ništa. Ali ako neko od ovih preostalih nešto i očekuje, da znaju ljudi, ponovo vas lažu i ponovo vas foliraju kao što su radili pre 4 godine. E, ajmo sad u subotu pa će da vide oni pa će da se desi ne znam šta. Dakle, lažu vas, znaju i oni, pa znajte i vi da se neće desiti ništa, neće ništa postići i sa tim pričama ultimatumi, mi ćemo sad još 7 dana pa ćete vi da vidite, od toga nema ništa. Znači, šta je radikalizacija? To što skratite duplo vreme šetnje i promenite voditelja. I sad smo se svi potresli. I sad smo se svi mnogo potresli. Znači, da vas pitam, nekada što hoće. Vi imate samo da ne maltretiraju druge ljude. Znači, samo da ne maltretiraju druge ljude. Sve ostalo u redu. Mogu i u park, mogu i u šator. Mogu i da šetaju krug oko skupštine. Iako je radikalizacija da ne prave krug oko skupštine, nego da to postane trougao. Sve u redu. Radite što god hoćete. Samo nemojte da maltretirate druge ljude. Jer kad odete na autoput i tamo zaustavite neki automobil u kom su deca, to je već nasilje. I to je maltretiranje ljudi koji to ničim zaslužili nisu. Oni vam nisu politički protivnici, oni nisu neko ko treba da ispašta. A to što će sad tu biti mnogo stranaca zbog ovih... I to je posebna priča. Pa evo kaže ovaj Ćuta Jovanović, on planira da na taj način mobiliše 1 000 000 Turaka. Pa će onda verovatno sa njima da preuzima vlast u Srbiji. Da mobiliše 1 000 000 Turaka. Pa cirkus najbolje. Ma htio sam da vas pitam, predsjedniče, dozvoli Zorane. Imate mogućnost vi, pošto između ostalog vređaju vas, vređaju predsjednika Vučića, vređaju, govorimo o raspravi povodom ministra, ne samo povodom ostavke Gašića. U skupštini kad to rade. Nego kad rade u skupštini. Vi imate instrument isključenja. Kad se to koristi? Ti, Zorane, znaš, bio si poslanik. Ali taj instrument kazni odavno nije primenjen. Pa niko nije udaljen sa sednice od početka ovog saziva. Bukvalno niko. To je opet jedan vid vaše tolerancije. To je vid moje, naše, da kažem, represije. Znači, to je pokazatelj te strašne diktature koju oni trpe sve vreme. Videli ste sve šta su radili. I da vam kažem, niste videli ni petinu. Znači, mnogo toga se tamo dešava što vi ne vidite u prenosu, a vidimo mi koji smo u sali. I ono, i vrištanje, i skakanje. Samo ne znam kad će neko da krene da skida odeću, to još nismo videli. Znači, čuda Božje. Zavisi ko. Ali toliko im je teško tamo i pod takvom su strašnom presijom, da vi ste to odlično primetili, niko nije udaljen sa sednica, to jeste jedna od mera koje su predviđene poslovnikom. I vi se sećate, taj su poslovnik pisali oni. I tamo piše. I kad su odnosili poslanike. I ne samo to. Pazite, mnogo smo puta pričali na tu temu. Mi smo rekli, javno rekli, sebi i svima rekli, nećemo nikada da dozvolimo, da na njih ličimo, da se ponašamo kao oni. Ne samo u smislu onog uništavanja države u vreme kad su bili vlast, ne samo u smislu besomučne pljačke koje su prodali, nego i u odnosu prema drugima. Jer oni su, ako se sećate, se sa svojim političkim protivnicima tada obračunavali, između ostalog i u Skupštini. Tako što su izbacivali sve redom. Kompletna poslanička grupa krene ime, prezime, jedan, drugi, peti, izbace 50 ljudi. Izbace one koji nisu bili tu. A dešavalo se, ako se sećate... Samo minuti imamo na kraju. Samo da kažem nešto. Ako se sećate ovoga, dešavalo se da se prekine prenos skupštinski. Pa onda uđu ovi sa pendrecima, pa opoziciji prebroje sva rebra. I to se dešavalo. Ništa slično oni doživjeli nisu. Opomena možda se izrekne kada neko pretera, a kao što ste videli, bukvalno molite ljude, ne jednom, nego po 10 puta. Nemojte, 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 pa onda bude prvo. Hoće li poslanici imati odmor? Druga. 30 sekundi ima. Šta da li će imati? Da li će da bude izbačeni? Odmor. Šta mislite na ove što ne dolaze uopšte? Što sami ne dolaze ujutru? Ne dolaze ujutru na sednicu koju su sami tražili, pa ih bude 18 da daju kvorum, nije ih sramota. Njima treba odmor. Mnogo su se umorili. Od čega? Aleksić, koji je ovlašćeni predstavnik njihov, ne dođe, čovek ujutru treba da govori. Ja sam umorio mnogo. Hoćemo raditi u junu. Radimo normalno i u junu. Biće sigurno posla za skupštinu. Biće posla za skupštinu i na narednim sednicama. Pa nije ceo svet oko njih. Naštelovani nisu oni sunce. Šta? Sednica? Pa, prolećno zasedanje. Jel se sećate poslovnika? Počelo je prolećno zasedanje prvog radnog dana u martu. Ali je zasedanje i sednica isto? Nije. E, pa nije. Gospodine predsjedniče, zahvaljujemo na gostovanje. Ako može jednu rečenicu, šta god ovi radili, kakav god cirkus izvodili u Skupštini, oni ne mogu da spreče državu, da vodi računa o sebi i da preduzima sve one mere koje našim ljudima obezbeđuju bolji život. Hvala vam. Hvala vam na gostovanje. Hvala vama na poziv još jednom.